Da li će nadolazeće jutro zaista promeniti sutra? Da li će nadolazeći dan ispuniti večiti san? Pitam se, da li ću imati snage i moći da dočekam dolazeće noći? Umiljatom pogledom gledaš me u oči, dugo i duboko tražiš nešto u meni. Gledajući me, pronaći ćeš samo mene. Vidjet ćeš moju neispunjenu želju, osjetit ćeš u meni veliku bol i tugu, čežnju, žudnju i želju za tobom da te ne zamenim drugom. Pitam se zaista, da li će sledeće jutro srce zauvek primiriti, idući dan maštu prekinuti, onda noć snove ostvariti i ljubav meni pokloniti. Eto, ponovo se pitam, da li će život biti ispunjen, tuga u očima zaboravljena, ljubav srećom zavijena i u srcima zauvek zarobljena. Da li će, zaista, pitam se.